Ja sam svakako zadovoljna, zaista smo ove cele godine imali bogat program. Mogu da kažem da sam najzadovoljnija letnjim periodom kada je bilo kulturno leto i velike izložbe iz Doma Vojske Srbije i Galerije Srpske akademije nauka i umetnosti, što je izazvalo i veliku posećenost galerije, veliko interesovanje. Da samo kažem da je u toku trajanja izložbe iz Galerije Srpske akademije nauka likovni umetnici akademici 20. veka izazvala interesovanje da je negde oko 5000 Piroćanaca prošlo tokom te izložbe i da je ostala još duže, verovatno bi taj broj bio veći, ali svejedno nakon te izložbe mi smo krenuli jesenji program koji je takođe vrlo zanimljiv. Mi smo imali par tih izložbenih postavki, u pitanju su samostalni akademski slikari. Već juče smo dopremili izložbe iz Beograda, u pitanju je Vladislava Kostić sa skulpturama, to će biti 15. odnosno 16. novembra. Već 28. novembra imamo Ana Marija Dragojević sa slikama. U decembru mesecu su, da kažem, tradicionalne godišnje izložbe Društva likovnih umetnika i nove art scene i Udruženja likovnih umetnika Matera Pirgosar. To su te tradicionalne izložbe koje ne možemo mimoići. I jedna izložba nam je, nažalost, nedostaje nam prostor i prenećemo je u januaru mesecu. To je iz programa za 2017. godinu. Samo u novembru mesecu mi imamo 5 izložbenih postavki. Trenutno je dečja izložba, tradicionalna dečja izložba, koje je opet sve škole već obilaze ovu izložbenu postavku. U toku je priprema, 13. će biti izložba plakata iz arhiv obeležava svoj dan svoje firme, da tako kažem. Tako da će imati tim povodom jednu tematsku izložbu plakata. 17. novembra je Olimpijski komitet Srbije, ima svoju izložbu fotografija, nešto što će biti zanimljivo za sportiste, pre svega na tim fotografijama će biti predstavljeni olimpijci naši i tim povodom oni predviđaju jedan adekvatan program i dakle naše redovne dve izložbe, tako da samo u novembru 5 izložbenih postavki. Posle zaista previše, ali je zadovoljstvo nakon tih otvaranja i nakon celokupnog tog posla, jer publika je zaista zadovoljna. Mi jesmo samim tim što smo vratili publiku u galeriji, što ide to nekim svojim tokom. Para nikad dovoljno, ali u svakom slučaju programi se realizuju na naše zadovoljstvo. Istovremeno smo preuzeli, da kažem, zbirku gospođe pokojne Milene Mijalković-Nikolić, sređuje se njena arhivska građa koja će dopuniti njen legat koji galerija poseduje. Opet iz fonda 1. maja preuzeli smo knjige koje se odnose na oblast umetnosti. Uporedo, dakle, radimo i tu dokumentaciju galerijsku koja je jako važna. I da najavim da će do kraja godine izaći jedna publikacija. Prošle godine smo povodom 35 godina rada galerije objavili monografiju umetničke zbirke galerije Čedomir Krstić, a ove godine će to biti likovna kritika Pirota, a naredne godine predviđamo album o događajima u galeriji Čedomir Krstić. Tako da će to biti jedna zaokružena priča da se na neki način sva dokumentacija i sve ono što se radi u galeriji da ostane neki trag, da se to zabeleži i da se na pravilan muzeološki način i čuva, a prema odredbama Zakona o kulturnim dobrima.